I ćao drugari, samo da Srbi nadrmena, vi gledate 7. epizodu Minecraft preživljavanja i u ovoj epizodi sam planirao da idemo u potragu za Desert Temple ili vam ga pustinskim hramom. Samo što sada pava noć, jeste pava noć, tako da ćemo da odspavamo jer ne znam kako je baš to pametno da idemo u potragu po noći. Ja sam nakupio ovdje sve što mi je potrebno za taj mali put, ne znam kako će biti tačno dugačak. A i planiram da bude malo kraće epizode nego inače, tako da ako ne nađemo ništa za nekih 15 minuta možda, onda ćemo to da nastavimo tek u sljedećoj epizodi. Tako da krećemo prvo od sela. Ovo sam bakljama obeležio najkraći put do sela, odnosno prečicu, i dosta je bliže i ja sam se iznenadio kad sam vidio koliko je to zapravo blizu. Zato što ako ima samo pravo preko planina samo napred. A u prvoj epizodi i u trećoj epizodi kad sam izlazio iz rudnika, tada sam išao skoro uz okolo negde, ne znam nije tačno, ali nisam išao baš istim putem kao u prvoj epizodi, malo sam ja to negde skrenuo, možda sam čak i brže stigao, ali nisam siguran. Tako da eto, nego može se primetiti da mi je FPS jako loš, vidite i ove FPS. Nisam siguran kako bih mogao da ga popravim, ali ja kada ne igram, ne snimam, te dok reći, ja kada samo igram onako bez frapsa, ne snimam, onda mi FPS bude ono tera preko 100. Tako da mislim da fraps usporava sve to. Opa, i sad ćete moći vidjeti selo za koji sekund. I već možete da ga vidite. Vratno ćemo mi da nastavimo ovo samo pravo, pošto daleko sam stigao tamo i mrzim me da idem dalje. Znači taj cijel put već sve znam napamet, samo do onih močvara sam stigao jedan put, valjda ne znam. I znam da ako bih 20 minuta šetao tamo ne bih ni na šta ne išao. Znači da sam je stvarno 20 minuta šetao tamo. Tako da nastavit ćemo samo pravo. Šta htio dok reći, da, kao što vidite FPS mi je očajan, ne znam tačno kako da ga popravim, ja sam pokušao nekoliko različitih tih programa za snimanje, međutim ništa mi nažalost nije pomoglo. Ali sjetio sam jednom imao dosta bolji FPS, i tada ja sam bio u Minecraft Launcheru sam promijenio ono za RAM. Promijenio sam se 1 GB na 3 GB i radilo je mogu sam da snimam sa 40 FPS, što nije loše. Sada kada je nizak FPS, isto i kontrole mi jako kasne, odnosno gube se ti, kako se gube frameovi, tako i ti tasteri koji klikćem, tako da, i kako se to kaže, nemam pojma. Ću samo da pređemo ovdje preko, nekako čudan ovaj biom, ja sam sad u ovom serijalu prvi put sam ušao u ovaj biom, to jest ne prvi put, nego u prvoj epizodi kad sam bio tražio mjesto da saradim kuću, prošao sam kroz sličnu šumu i to mi je tada bio prvi put da uđem u tako neku šumu, šta je već. Pošto nisam vidio taj biom ranije, ali ja... Opa, ne, ubi se. Nego da vam samo završim da, ja sam prije mogao stavim javu na 3 GB i radi bez problema. I tako jednom, to na početku godine, tako negdje od januara pa do marta, mislim, tako nešto. Ja sam stalno dobijao obavještenja, update-u javu, pa update-u javu i... Ama vuda, pošto ne mogu da skočim. Stvarno sam dobio obavještenje da updateujem javu i ja sam se smorio i updateao sam javu. I šta sam dobio time? Pa ništa, samo sad više ne mogu da stavim na 3 GB. Eto. Kada god pokušam da stavim memoriju na 3 GB, tamo u Minecraft Launcheru tamo, stvarno izbaci neki error što se tiče jave i ne možeš popraviti. Pokušao sam da je reinstaliram, svašta sam pokušao, ali jednostavno imate neki limit od 1 GB i to se ne može popraviti nikako. Zapravo možda i može, nego ja nisam baš puno tražio po internetu.
Aj vidjet ću da potražim ovo više. I evo sad smo ušli tamo u neki drugi biom. Pa sad u ovaj biom ja sam prvi put u životu. Mada ovaj biom postoji već neko vrijeme u Minecraftu. Samo što ja nisam igrao, tako da eto, ovo mi sad prvi put uđem u ovaj biom. Ne znam šta mi se ovdje čeka, što ono kokoške. A da i pobijem sam. Opa, promaših. Tako. To ćemo kući ispeći. U kom sam se smjeru krenuo. Zalagalo mi je, pa sam zaboravio sad u kom sam smjeru krenuo. Idemo na jug. Tamo sam. Dobro je. I eto, sad znači imam tako snimam sa jako niskim FPS-om, ali ću vidjeti kako to da popravim. Opa. Nego primijetio sam da imam jako nizak FPS kad ima jako puno ovih chunk update-ova. Pošto kao što vidite, tu skroz gore da piše to Minecraft 14.28b, pa onda tu pored imate FPS i chunk update-ove. I sada što je više chunk update-ova, meni će FPS biti niži. I ti chunk update-evi, njih ima puno, uglavnom kada se krećemo po mapi. Kada se generatuju svi novi chunkovi i tako dalje. Eto, onda ima jako puno chunk update-ova. I onda se jako uspori, međutim kada neko vreme mirujemo, kada se sve to lepo učita, onda se ti chunk update-evi se smanje i onda FPS bude dobar. Tako da što manje chunk update-ova bolje FPS. Samo što te chunk update-ove mogu jednostavno da smanjim tako što ću smanjiti ovaj render distance. To je smanjivanje render distance će da smanji te chunk update-ove zato što će manje chunkova da se učitavaju kako se krećemo. Ali, što ono, creeper? Opa, šta je to? Skeleton me. Beži gore, beži gore. Nego kada smanjim taj render distance, kada smanjim da bude ispod 8, onda ima neki bug da se ti mobovi, ti creeperi, skeletoni, zombi, spideri i tako dalje, oni se jako redko se spunuju. Tako da to nije baš neki izazov ovaj. Tako da nam bude malo dosadno. Mislim da su pronašli pustinju. Što je ovo? Zeka. Zec. Vidi ga. Beže od mene. Jedino mi se taj movement uopšte ne sviđa, pošto prepuni su bugova. Našli smo temple. Snima nekih 8 minuta, našli smo temple. Ovo je odlično. Ovo je odlično. Čak nisam ni primetio, nisam obraćao pažnju. Slučajno mi je onako upao u oko samo, kad sam gledao zeca. Evo sam da preskočimo ovuda. Wow. A sad imamo šta ima tamo dole. Opet sam razbijemo ovo. Kosti, iron, gold, emerald, rotten flesh. Ovdje imamo šta imamo. Nego dovati me, ovo ćemo prvo bone, gold. Još malo ćemo da spustimo. Imamo emerald i bone. I ovdje dole bone i rotten flesh. Tako. Kako sam ovo zaobišao. Diamond horse armor. Koji će mi, već imam jedan. Niti jašem konja, ni to. Dobro, ne veze, a ovo ćemo sad da srušimo. Ili da ga razbijemo. Možemo se stekuje ovako. Može, super.
Ovo TNT ćemo da pokupimo. Sada bacimo, ovo ćemo bacimo. Opa, creeper, gdje si pošao, vidi ovaj. Dakle je došao ovaj creeper. Sad ako me ubije. A neće me ubiti, nisu baš creeperi toliko opasni. Gdje je otišao, nisu popeo gore. Mrš! Dobre. Zamalo da me ubije. Tako ovo možemo da pokupimo. Otišao. I ove isto. Tako da sad ćemo trebati da pođenemo kući, pošto polako pada mrak. Tako da ćemo sad požuriti kući prema što nas nešto ubije. Tako da, eto, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Ako vam se epizoda svidjela, lupite like, ostavite komentar, subscribe-ite se na moj kanal ako još uvijek niste. Šerujte ako to i kraj, dislike-ujte ako treba. Radite što tako da mislite da je ispravno. I da, hvala vam na 3000 i ne pojme, nisam gledao. 3400 ja mislim. Ne znam tačno koliko subscribera, ali uglavnom hvala vam. Tako eto, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj, ćao!